A kada budete sada vidjeli moje sljedeće goste, u momentu ćete da ogladnite. Šalu na stranu, sa nama su sada u studiju, pa za nas Zrenjanince, definitivno pobednici kuhinskog kalfa, iako su zauzeli četvrto mjesto, to su učenici kuvarskog smjera ekonomske škole Jovan Trajković odavde iz Zrenjanina. Meni je veliko zadovoljstvo, sa mnom u studiju su Boris Avlović, profesor kuvarstva iz ove škole, i učenici drugog razreda, Marko Kalaba, Mirjana Šavija i Marija Đukić. Dobrodošli, pre svega si u vikendicu. Dobar dan. Hvala, bolje ste našli. Evo, ja verujem da su naši gledalci imali prilike već i da vide negde, ako ne na RTS, onda na nekoj od društvenih mreža, dakle da je po prvi put ovaj smer ove škole učestvovao u jednom projektu kakav je kuhinski kalf, ali tako, odnosno takmičio se u kuvanju. Zauzeli ste četvrto mesto. Neko bi rekao dobar rezultat, ili tako, s obzirom da prvi put učestvujete. Međutim, nije to baš tako, ili tako, profesor? Tako je, nije tako. Mi smo očekivali da budemo u prva tri mesta, s obzirom da smo imali jako puno lajkova, preko 1500 lajkova na Facebooku, i mislim da smo radili... A to je i odlučivalo, da objasnimo onima koji nisu znali propozicije. Dakle, škola koja skupi najviše lajkova na Facebooku, na stranici Kuhinski kalfa, trebalo bi da pobedi. Tako je, i ulazi u finale, to je u prva tri mesta, ali s obzirom da, eto, imali smo možda i previše lajkova, tako da smo... E sad objasnite nam kako su nam obrazloženje dali, šta se tu desilo, s obzirom da ste evidentno imali najveći broj lajkova, međutim, navodno neki autolajkovi su u pitanju. Pa tako, spominjali su neke autolajkove, ali nismo se obazirali na to. Mi, iako imamo jako puno prijatelja iz inostranstva, kako ja kao profesor koji sam radio u inostranstvu, tako i moji učenici, njihovi rođaci i prijatelji, svi su glasali, mada ja sam sasvim zadovoljan kako su oni to odradili, kako su predstavili, prezentovali to jelo. Tako da mislim da je za prvi put sasvim... E sad, kada smo kod jela, pripremali ste raviole punjene ribom u bešamel sosu. Zbog čega je izbor pao baš na ovo jelo i da li su postojale neki uslovi, šta da se pripreme? Nisu postojali nikakvi uslovi, ali neko smo gledali da spojimo neku banatsku kuhinju sa mediteranskom kuhinjom. Banatska kuhinja zato što su raviole, to je testo za raviole, slično kao i testo za naše rezance koje stalno koristimo, tako da smo spojili to, spojili smo mediteransku kuhinju koja je lagana, jelo jedino trebalo da bude jeftino, bilo je sasvim jeftino jer namirnice nisu skupe. Da li postoji iznos do kog ste išli kada ste nabavljali namirnice za jelo? Iznos je bio oko 100 dinara. Tako da, za kompletno jelo? Za kompletno jelo, za jednu osobu, tako da nismo prešli 100 dinara. Mnogo je i manje koštalo, tako da smo zadovoljili sve te kriterijume koje su oni tražili. Sjajno. A da čujemo malo utiske učenika sa snimanjem. Da li je ovo kompletna ekipa koja je učestvovala ili ih ima još? Ima ih naravno još njih troje učestvovalo. Evo, mikrofon je kod Marije, je li tako? Da. Marija, kaži mi kako ti iskustvo nosiš sa ovog kulinarskog takmičenja. Pa super, samo što smo očekivali bolji uspeh. Vidim da ste prilično razočarani. Pa da. Kao, u teoriji dobro, nije loše što smo četvrti za prvi put, ali moglo je bolje. Kaže mi, da li si ti imala ranije prilike negde možda da se oprobaš u kuvanju van škole? Pa nisam. Ovo je prvi put. Dobro. Da čujemo dalje koleginicu Mirjanu. Kakve ti utiske nosiš sa snimanja i sa samog takmičenja? Pa isto, očekivala sam prva tri mjesta da ostavimo, ali... Koja je konkretno tvoja uloga bila tu? Pretpostavljam da je svako od vas imao određeni zadatak prilikom kuvanja. Pa da, podijelili smo se. Ali nam je ona majstor za mešanje testa. Ja sam mesila testo, da. A, sjajna, sjajna. Mesi nam pita s krompirom svake praksu, tako da je majstor za testo. Dobro, i da čujemo Marka. Marko, da li je tačno, a ne znam zašto to se kaže tako, je li da su muškarci uvijek bolji kuvari nego žene? Pa jesu. Jesu? Jesu. Čekaj, to tvrdiš iako ovdje sede tvoje koleginice pored tebe? Pa naravno, mi znamo bolje. A zbog čega? Zbog čega? Pa ne znam, eto. Neko bolje se snalazim u kuhinji nego... A zašto, evo, zašto konkretno ti si upisao ovaj smer u školi, zbog čega voliš kulinarstvo? Pa iskreno, lepo mi je tako raditi u kuhinji, spremati nova jela i učiti. Kako ti je bilo na ovom takmičenju? Pa bilo mi je super, ali očekivao sam prvo mjesto, ali dobro, nema veze. Da li kada si van škole, van časa i kod kuće voliš da pripremaš neke jela? Pa volim, volim. A šta je to najčešće? Pa sad svašta nešto, eto. Najviše volim, eto, špagete i tako.
malo italijanska jela. Malo opet kombinacija, jel? Banatsko-italijanskih jela. Dobro, da čujemo profesora. Profesora, malo pre pitala sam i Marka, zbog čega kažu da su muškarci bolji kuvari od žene. I da li ima istine u tome ili... Tako je, pa ima istine. Ne mislim da su oni u početku bolji kuvari, ali mislim da su fizički mnogo jači, jer je kuvanje postalo mnogo teži posao nego što je bio, to jest uvek je bio težak fizički posao, tako da mislim da oni to bolje izdržavaju nego žene, pošto žene malo nežnije, one uglavnom rade u nekim drugim delovima kuhinje, posle stičarnice, salate i neke malo lakše poslove, dok muškarci rade u toploj kuhinji, tu gde je udara na la carte. I... E sad, znači nema onoga da, da su žene loše u kuvanju, zašto to moraju da rade i svaki dan to rade, ne, a muškarci moguće ponekad. Moguće da se smuče. Moguće. E sad, meni je iz još jednog razloga drago što ste vi danas ovde u studiju, s obzirom da nisam nikada imala dosta prilike da ugostim đake sa ovog smera, pa me zanima kako izgleda vaša praksa, vaše učenje u ovoj školi. Naša praksa je veoma, to jest naše učenje je veoma zanimljivo. Dva puta nedeljno imaju praksu u školi, jedan put nedeljno imaju praksu po objektima u svim restoranima po gradu, gde se na kraju školovanja sigurno i zapošljavaju ili odlaze iz Rene ili ostaju u gradu, tako da uglavnom pripremamo neka jela koje oni posle pojedu. Od prošle godine smo uveli da učenici svaki utorak skupe novac koji bi dali za užinu i pripreme sebi jelo, skuvaju jelo, pozovu prijatelje koji su isto u školi, tako da uvijek jedu kvalitetno, lepo i kuvano jelo. Sjajno, morate nas jedno pozvati da dođemo i da vidimo. Obavezno. I kako to izgleda. Pomenuli ste da lako nađu posao. To danas zvuči veoma čudno i retko da posle bilo koje završene škole, pa čak i fakulteta, možeš lako da dođeš do zaposlenja. Vi to odgovorno tvrdite da ovde ja i u Zrenjaninu mogu da nađu tako, posao. Tako, evo njih već zovu, ovo je jedna vrlo dobra ekipa, vrlo dobri kuvari će ispasti iz, posle ove tri godine, tako da već sada nam traže neke od njih da rade u mnogim restoranima po gradu, a sigurno i posle završene škole će moći lako se zaposle, mada je kako u Srbiji, tako i na inostranstvu. Kažu da jedan dobar kuvar zlata vredi, je li tako? Tako? Je. Koliko to može s druge strane biti profitabilno ovde raditi? Ne pričamo sada, ali tako, o kuvarima u inostranstvu. Tako je, pa u Srbiji kao i svaki posao nije toliko profitabilan s obzirom da su oni ti koji donose goste i donose u stvari novac tim restoranima, jer kako znamo svi u stvari dolaze u restoran zbog te hrane, tako da mislim da nisu dovoljno plaćeni, ali sami su tu da se izbore za svoje mesto u kuhinji, svoje pozicije. Šta je potrebno da bi neko bio dobar kuvar? Potrebno je kao i u svakom poslu biti prvenstveno dobar čovjek. Ne, zanima me koliko je tu to znanje tako stečeno u školi, a koliko negde, ajde kažemo, možda i neki prirodni talent, osjećaj, kako god. Uglavnom svi dođu s tim nekim prirodnim talentom, jer ova škola se ne upisuje slučajno, ova škola se upisuje zato što se voli taj posao, zato što već od malih nogu kreću u kuhinju da kuvaju nešto da pomažu roditeljima oko roštilja, to majci oko kuvanja. Tako da već dođu s nekim osnovnim predznanjem, dovoljno da znaju ta jaja da ispeku kad dođu, mi ih sve ostalo naučimo. Tako znači da... dovoljno to za prijemni ispit. To je sasvim dovoljno. Dobro, hvala vam puno što ste bili danas moji gosti. Mi ćemo sada pogledati kako je to izgledalo kada ste vi kuvali u malo prepomenutom kuhinskom kafi. Nemojte biti očajni, što ste četvrto mesto, za nas ste definitivno pobednica i sudeći po onim lajkovima na Facebooku, definitivno jeste. Hvala vam puno i nastavite ovako lepo da radite. Hvala vam.